U današnjem video radu analiziramo šta sleduje posle odbijanja KFOR-a, zahteva vlasti u Srbiji da se na prostor Kosova i Metohije vrati do 1000 srpskih vojnika i policajaca, koji je predviđen rezolucijom Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 1244. Odbijanjem zahteva vlasti u Beogradu da se izvrši povratak dela oružanih snaga bezbednosti Srbije na prostor Kosova i Metohije, KFOR, odnosno NATO, ima dodatnu odgovornost za očuvanje bezbednosti i nesmetanog funkcionisanja nealbanskog življa, mnogo većo nego što je to definisano dokumentima. To znači da nema više pardona i izvinjenja za bilo šta što se dogodi u južnoj srpskoj pokrajini. Diplomata Zoran Milivojević pojašnjava odgovor KFOR-a srpskim vlastima u Beogradu da nakon što je odbio zahtev za povratkom dela srpskih snaga bezbednosti, KFOR preuzima potpunu i isključivu odgovornost za stanje na Kosovu i Metohiji u pogledu funkcionisanja sistema bezbednosti i stabilnosti. Ukoliko se dogodi da neki albanski ekstremista zapuca na Srbe, kao što smo već imali situaciju od pre par dana da pripadnik kosovskih bezbednostnih snaga puca na srpsku decu koje nose badnjak na badnji dan, KFOR mora da reaguje u punom mandatu koji je jasno zacrtan i na sebe preuzima odgovornost za sve što se dešava. Takođe, KFOR mora da obezbedi potpunu slobodu nealbanskom stanovništvu na prostoru Kosova i Metohije, a to znači sledeće. Kada se kaže da sada KFOR treba da reaguje u punom mandatu, to znači da bi međunarodne bezbednosne snage stacionirane na Kosovu i Metohiji trebalo da garantuju punu bezbednost i stabilnost na terenu, kao i da garantuju punu slobodu kretanja i života svim zajednicama, uključujući i Srbe. Kako ističe Milivojević, to bi trebalo da znači da, pošto se poziva na rezoluciju 1244, KFOR poštuje mandat koji ima u skladu sa međunarodnim pravom, a ne da bude pristrasan i da toleriše neodgovorno ponašanje vlasti u Prištini i uzurpaciju prava i sloboda, da dovodi u pitanje slobodu kretanja i slobodu života i opstanak srpskog naroda, kao i da toleriše sve poteze prištinskih vlasti koji su upereni protiv srpskog naroda. Milivojević doda i to da je ono što je najvažnije, KFOR-ov odgovor ne znači da Srbija ne može da se i dalje poziva na rezoluciju 1244, uključujući pitanje povratka snaga bezbednosti ukoliko se i dalje nastave napadi na Srbe. Nekadašnji načelnik Generalštaba Vojske Jugoslavije Branko Krga podsjeća da prema sporazumu i rezoluciji 1244 srpske snage ne bi imale zadatak da održavaju bezbednost na Kosovu i Metohiji, a prema potpisanim sporazumima zadaci NATO kontingenta u KFOR misiji su definisani, a radi se o komunikaciji sa međunarodnim snagama, razminiravanje, obezbeđivanje kulturnih objekata i prisustvo na graničnim prelazima. A šta bi značio povratak srpskih oružanih snaga na prostor južne srpske pokrajine? Kako navodi bivši načelnik Generalštaba Krga, sam povratak srpskih snaga bezbednosti na Kosovu i Metohiju značio bi promenu po bezbednost Srba na bolje. Kako ističe general Krga, tim odbijanjem oni sada imaju pojačanu odgovornost. Kao načelnik Generalštaba, ja sam više puta u razgovorima sa komandantima KFOR-a pokretao to pitanje i oni su uvek govorili da je povratak naših snaga predviđen rezolucijom, ali da je to političko pitanje i da treba da se rešava na političkom nivou. Evo sada je srpska vlast to pokušala da reši na političkom nivou i oni su to odbili. Time preuzimaju dodatnu odgovornost za sve što se događa. Milivojević ističe da bi prisustvo srpskih snaga bezbednosti u južnoj srpskoj pokrajini za srpski narod bi značilo mnogo u psihološkom smislu. U političkom smislu to bi značilo potvrdu da je Kosovo i Metohija međunarodni protektorat, a ne nešto drugo. A kada se govori o prisustvu srpskih snaga bezbednosti na graničnim prelazima, misli se na graničnim prelazima Srbije prema inostranstvu, nikako na administrativnu liniju između Kosova i Metohije i centralne Srbije. Sve ovo bi potvrdilo suverenitet Srbije na Kosovu i Metohiji.
Zato je povratak naših snaga i za KFOR i za Zapad neprihvatljivo. I još dodaje i to. Ne radi se o tome da bi to značilo nekakvu uverljivu silu koja bi u tom smislu bila nešto značajna, nego bi to bila potvrda suvereniteta Srbije na teritoriji Kosova, potvrda da je Kosovo u mandatu Ujedinjenih nacija i to je suštinska stvar. Da podsjetim, KFOR je na badnji dan odbio zahtev Srbije za povratak bezbednosnih snaga Srbije na Kosovo i Metohiju. Ova međunarodna, odnosno NATO misija je u svom pažljivo sastavljenom pisanom odgovoru upućena u vladi Srbije odgovorila da smatraju da nema potrebe za povratkom vojske Srbije na teritoriju Kosova i Metohije, pritom se pozivajući na rezoluciju 1244. Kako ističe predsjednik Srbije, ali oni se nisu pozvali na deo rezolucije 1244, pošto nemaju pravo da odbiju taj zahtev. Oni su se pozvali na normativnu normu da čuvaju red i poredak. Napravili su još jednu grešku. A mi ćemo tu grešku KFOR-a i obećanje vlasti u Srbiji da će zaštititi Srbe u južnoj srpskoj pokrajini propratiti ove godine da vidimo ko će biti u pravu, KFOR ili vlast u Beogradu.